Tako da, ja nisam to radio iz nekog ličnog profita. Ja nisam mogao biti popularniji nego što sam bio. Bio sam najpopularniji čovjek nacije. Ne preko snovina najpopularniji. Čak popularniji od Patrijarha Pavla. I što mi je stvarno bilo neprijatno. Da mislim, ja cenim, ja sam jako blizak sa njegovom svetošćom. I često smo se viđali, statistika to pokazivao. Kako je on govorio o tim vremenima i o tim dešavanjima? Pa Patrijarh je bio, on je uvijek insistirao to da kaže, kapitale, vodite računa da uvijek ostanemo ljudi. Uvijek je naša, kaže, ne dajte im samo dušu da ugreše. Čuvajte im dušu. Znaš, to je bilo njegovo. Uvijek je išlo na tome da moramo časno da se ponašamo, da čuvamo, da pazimo na civile, da pazimo zatvorenike, da to je njegov. On je stvarno svetac bio. On je jedan čovjek. Ja mislim da je bio svetac, zato bio živ. Ja sam se jako često viđao s njim. On mi je bio u stvari jedini autoritet koga sam ja prihvatio, baš kao autoritet koga sam imao. Jer ono kad ja nisam imao dobre odnose ni sa Miloševićem, nisam imao dobre odnose ni sa Mirom Marković. Imao sam relativno dobre odnose sa Đinđićem, jer on je jedini političar koji je stipendirao decu ranjenih. Da, vi ste rekli oko 150. 150 pro dece, ja sam mu to zahvalan, ja ću vam biti za to zahvalan do groba. I mislim, ima stvari koje ja ne volim kod njega, ali meni ne smeta da vidim i pozitivno i negativno kod čoveka. I naravno, ne volim njegovo ponašanje za vreme bombardovanja. Tu je on za mene kao patriota stvarno pukao. A da li se desio, da zaista taj intervju koji se njemu pripisuje dok je boravio u Crnoj Gori, da je doslovno pozivao NATO i markirao određene institucije? Ja sam slušao to, on je apsolutno. Ja mislim da se on radovao. NATO je on rekao da NATO ne treba da smanji pritisak dok ga se Milošević ne skloni. I kažem nešto, to više nije tajna. Ja sam sa jednom grupom ljudi ozbiljno razmišljao da izvršimo atentat na Miloševića. Onog trenutka kad je uveo sankcije Srbima preko Drine, to je za mene bila linija koja nikada nije smeo da pređe. Isto što ni Vučiću nikada ne bi oprostio, ne de Bože. Mislim, ne verujem, nema nikakve indicije da bi on to uradio, ali nikada mu ne bi oprostio da prizna Kosovo. Mislim, to ne može. I to je crvena linija. I on to zna. Mislim, ja ne verujem da mu ikada palo na pamet da to uradi, a kamo li da će to uradi. Tako da, za mene su te stvari, postoje neke crvene linije koje ne može da pređeš. Pa, po cenu, da svi nestanemo.